Gospodine Krstiću, kada je u pitanju dvojezično odeljenje poslednjih godina, zaista puno aktivnosti. Uopšte u razredu bilo je tu i nekih poseta sa strane i oni su putovali i mnoge aktivnosti, dolazili su i, da kažemo, veliki ljudi da ih posete, da budu prisutni na njihovim časovima. Zaista jedna atrakcija u ovoj školi, ali ne bez razloga. Recite nam nešto o njihovim aktivnostima u poslednje vreme. Ove školske godine mi imamo prvu generaciju maturanata, odnosno juna 2016. će prva generacija maturanata učenika bilingualnog odeljenja završiti svoje školovanje. Upravo iz tih razloga smo organizovali i posetu ljudima iz Francuskog instituta. Tokom protekle nedelje su oni boravili u školi i razgovarali sa svim zainteresovanim učenicima o mogućnostima daljeg školovanja, odnosno stipendiranja. Puno zainteresovanih je bilo. Bilo je tu učenika i mlađih razreda, i iz bilingvalnih odeljenja, ali i sa drugih smerova. S obzirom na to da je to što nudi francuska vlada, odnosno ambasada, prilično atraktivno, ako mogu tako da kažem, primamljivo, preko 90% svih troškova školovanja bi snosili upravo oni. To je bila prilika, kažem, da se učenici upoznaju sa onim što ih čeka, imaju vremena dovoljno da razmisle šta će studirati i gde će studirati. Dalje, što je aktualno za bilingualno odeljenje, takođe prethodne nedelje je bio organizovan seminar za profesore francuskog jezika u bilingualnim odeljenjima i svih gimnazija gde postoje bilingualno odeljenje. Seminar je bio održan u Francuskom institutu u Beogradu i prisustvovali su i profesori francuskog jezika naše škole. Sa druge strane, postoji jedna ozbiljnija tematika, ako tako možemo da kažemo, kada je u pitanju uopšte prosveta, kada su u pitanju javne ustanove i sl. Radi se o broju zaposlenih. Puno se pričalo o tome u kojoj opštini koliko ima, kada je višak u pitanju, negde su u pitanju i nedostaci, a opet zbog one zabrane zapošljavanja javljali su se problemi tokom protekle godine. Kako je stanje kada je broj zaposlenih u gimnaziji? Da, odluka o broju, maksimalnom broju zaposlenih u ustanovama je izašla prošle nedelje, odnosno doneta. Mi još uvek nemamo nikakvih zvaničnih dokumenata i dopisa, ali na osnovu onoga što smo videli, konkretno što se gimnazije Pirot tiče, neće biti nikakvih problema. Odnosno, maksimalni broj zaposlenih u gimnaziji se poklapa sa trenutnom situacijom. Dakle, tu je stanje redovno, možemo da kažemo, i nastava se obavlja. I nadamo se da će tako biti i da u stvari neće biti problema. Radilo se i u školi. Jedan deo tog projekta da se škola malo sredi, u pitanju je dvorište za sada, jedan deo je urađen. Dok se stiglo sa tim radovima? Ajmo da pomenemo malo i vrednost radova, šta je sve u planu, šta je urađeno i šta predstoji. Tako je, za ovu kalendarsku godinu smo planirali uređenje dela školskog dvorišta. To uređenje smo izveli u dve faze. Prva faza je završena početkom ove kalendarske godine, a druga faza popločavanja behatona je završena pre nekih 10-15 dana. I to je ono što smo planirali od nekih krupnih radova za ovu godinu. Ukupna vrednost je nekih 2.600.000 i za prvu i za drugu fazu sa PDV-om. Sredstvo je obezbedila lokalna samouprava. Završeno je popločavanje behatona, međutim, ostalo je još malo onih finih radova, da tako kažem. Ubacivanje zelenila, odnosno nasipanje zemlje i sređivanje tih nekih zelenih površina. Za sledeću godinu smo planirali asfaltiranje dvorišta, dela dvorišta, između glavne zgrade i kabineta za umetnost. Taj deo školskog dvorišta nije asfaltiran nekih 40-50 godina. Kada je fasada škole u pitanju? Kada je fasada škole u pitanju, tu smo u fazi da smo tražili od Zavoda za zaštitu spomenika, s obzirom na to da je gimnazija spomenik kulture, tražili smo uslove za sređivanje fasade i eventualnu zamenu stolarije. I na glavnoj zgradi i na Sokolani.
Trudimo se da obezbedimo sredstva, neki pregovori su u toku, ali čini mi se da još uvijek rano da govorimo o tome, da sačekamo mi ipak početak sljedeće godine.